Lopužo jedna. Lopužo lopovska. Boga oca si pokrao u tom Šapcu. Šerifa si izigravao koliko godina. Pretio ljudima, maltretirao ljude. Izbore nisi hteo da priznaš. Lopužo lopovska. Pa si izbore hteo da pokradeš. Pa si ih ponavljao kao u Dante 9 krugova pakla, 9 krugova izbora u Šapcu. Lopužo lopovska. I ti ćeš nekome da držiš predavanje. Ja lažem to što si ti nepismen. Pa nepismen si. Ne znaš da pročitaš. Jadan je tvoj pravni fakultet koji si završio. Tužan i jadan. Diplomu pocepaj. Jer ti ne treba. Jer nisi u stanju da pročitaš, da protumačiš jedan član poslovnika. Lopužo lopovska. Nisi u stanju da pročitaš i povežeš tri člana. Lopužo lopovska. Jel tako hoćeš da pričamo? Jel ti misliš da se ja tebe plašim? Da si ti kabadahija šabački koji će mene da fascinira, šta? Što si doveo ovog ovde da urla? Jel misli da vas se neko boji, da će neko da vam se skloni? Kako god... Šta je bilo? Kako god budete hteli, tako ćete dobiti odgovor, bre. Ko vas se boji, bre? Kome vi pretite? Šta sam slagao da si nepismen? Pa nepismen si. Nisi usta... Sam kažeš, podneo sam dva ista amandmana. Pa sam si rekao zašto ti je odbačeno. Ali ti ni ne razumeš šta si rekao. Ti ne znaš šta si rekao. Ti ne znaš šta pričaš, čoveč. Došao si nervozan, te spremio se, hoćeš za šabac. Pa nema večera za šabac. Ovde ćeš da spavaš. Ako misliš da raspravljaš. Radimo. Buniš se za amandmane. Buniš se za amandmane, kukaš za amandmane i kukate svi zajedno. Pa gde ste bili da glasate za te vaše amandmane? Slikali smo vam praznu salu kad se glasalo za vaše amandmane. Toliko vam je stalo do amandmana. Šta glumite bre više ovde? Kome glumite da vi nekoga predstavljate, da se vi za nešto borite? Za Facebook, Twitter, Instagram i YouTube, za to se borite. Da napravite spotić. Da se negde uslikate. I TikTokić. I još jednom, možemo da razgovaramo i tako ako hoćeš. I još jednom, lopužo lopovska šabačka. Poštovane kolege,